posljedno još novi video i danas ćemo pričamo da li Akira Toriyama, tvorac Zmajeve kugle, kopira film iz 1986. Supermana. Vidjet ćemo u današnjem videu. Krećemo. Kao što znamo, prvi serijal Dragon Balla napravljen je 1986. gdje se prvi pojavio Goku, odnosno naš nekim omiljeni, ali meni nije, ali koji je bio mnogo gotivan u tom prvom serijalu. Dakle, on je u filmu smo vidjeli, u filmu o Brolyju smo vidjeli da je poslat na zemlju da bi preživeo, odnosno da bi preživeo na zemlji, da ne bi on umro. A pronašao ga je tamo deda Gohan, njegov usvojeni deda. A tako je i Superman. Tako su i Supermana pronašli dve deda. On je poslan zato što je se planeta Krypton uništila, malo sam istraživao, a i gledao sam film, jer se planeta Krypton uništila, a majka i otac su ga poslali na zemlju da bi preživeo, da ne bi umro. Tako da. I onda su ga pronašli jedna deda i baka, ili su to bili roditelji, a tako je i deda Gohan našao Gokua. Tako da to je još jedna prilika da možda kopira, ali ne znam, vi mi tu napišite u komentari šta mi mislite. Ne kažem ja tu da kopira, nego je da dobio neku ideju, ali neću ja kažem da kopira, ali da je neku ideju dobio tu od njih, tačnije ne od njih, nego od filma Superman, tačnije od tih producenata i sve to koji su radili. Tako da, malo ovo je kraći video, malo smo pričali o temi, tako da možemo na kraj videa, tako da to je bilo to. Od ovog videa se nadam da svi uživali. Ovo je bio malo kratak video, jer sam samo htio da vidim vaše mišljenje o stvari koje sam malo istraživao. Tako da, to je bilo to video, ja se nadam da svi uživali. Ako ste like i sub, a mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!